Dobar dan, dragi prijatelji. Evo nas na našem porodičnom kanalu Mićino, ali baš dobro. Danas ćemo spremati jedno veoma lepo i interesantno jelo, goveđi stek. Neko ga zove Salisbury stek. Zašto Salisbury stek? Po jednom američkom doktoru, James Salisbury, koji je živeo u 19. veku i koji se bavio zdravom ishranom. Njegov recept za zdravu ishranu je bio, u stvari deviza, da ljudi što više mesa jedu, i to po mogućnosti goveđeg ili junećeg mesa, da to vode ka zdravijem životu. Eto, mi smo danas rešili da se uverimo da vam napravimo jedan Salisbury stek. Za ovaj naš stek bit će nam potrebno 800 g mlevene junetine, jedno 450 g pečurke šampinjona, crnog luka, rendanog crnog luka, 600 ml goveđeg bujona, dve kašike brašna, seckanog peršuna, vočaste stosa, kečap, so, biber, maslac i mrvice od kocke za goveđu supu. Količine ćemo reći na kraju kad budemo završili. Možemo da krenemo sa našim stekom. Idemo prvo u meso, stavljamo mrvice od hleba. Jedno jaje, sitno seckan rendan crni luk, beli luk u prahu, jedna kašikica, idemo Worcester sos, jedna kašika. Idemo jednu kašiku veliku kečapa. Idemo seckanog peršuna. Znači, kašika seckanog peršuna. Idemo pola kocke ove mrvice za goveđu supu. Naravno, soli po ukusu bibera. To je to, sad pravimo naše pljeskavice. Sve to sada prelijemo malo sa maslinovim uljem i izmešamo. To mora rukama. Prijatelji, naš biftek smo napravili, sad ide u tiganj na zagrejano ulje da se peče. Pećemo ga u jedno par minuta sjedi. Znači da su već par minuta da se ispeku. Da se samo zapeku i s jedne i s druge strane, posle toga ima još kuvanje, nećemo da stavimo. Prijatelj, naše pljeskavice, ja ih zovem, su gotove. Idemo dalje. Skinuli smo ih sa vatre. Dodajemo 20 g 30 maslaca. Dodajemo
Na to ćemo da dodamo crni luk. I narezane peciva. Hoćemo da pržimo jedno 8 minuta, 9 do pečurke ne dobiju boje. Pečurke su, što se tiče dinstanja, pri kraju. Sada dodajemo beli luk. Malo samo da ne zagori. Dve kašike brašna, velike. To se treba upražiti. Brašno se upražilo. Sad dodajemo goveđu supu. Samo da ga rasporedimo. Dodamo još obočiste sosa. I vraćamo naše pljeskavice da se kuvaju. Smanjimo vatru, poklopimo i jedno 40 minuta se kuva. Prijatelji, naš stek je gotov. Možete vidjeti kako izgleda. Sad ćemo izvaditi jedan na tanjir. Prebit ćemo se ovom čorbicom. Pečurki, saft. I to bi moglo da ide uz neki pire krompir, uz neki pirinač, savršeno bi se slagalo. Ja vas pozdravljam, pratite naš kanal Mijećino, ali baš dobro. Nadam se da ćemo se ponovo naći sa nekim dobrim receptima.